Čenje. Mislim da pomisliš da ja nešto sad, da ti ne bi imao kontakt, to me zabole potpuno, nego ti kažem, zbog toga jer to ne može da se posao objasni. Ili jednostavno kažeš nekom drugom. Ma da. Da to uradi. I ćao. Ukradeš mu tu stvar i izazvaš ga. To se mi planira. Na taj način kad bi uzao, kad bi ukrao stvar, mnogo bi saznao. Znam, ali preko drugog krade. Dobro, vidjet ću. Nekom ću da sakrije. Ili će taj neko da sakrije za mene, toj osobi. Bolje taj neko da sakrije. Da. Jer se ti onda, onda slobotiš neke stvari. Onda ću mnogo stvari saznati o toj osobi. Mislim, toj situaciji, ovoj osobi. Da. Mene sad ovaj možda brine. Za tvoje drage osobe na farmi. Dobro. Te prijatelje tvoje na farmi. O toj situaciji. Da ne ispadnem ja. Katastrofa, pa... ne budu neke loše stvari. Za tebe? Da. Ma ne može da bude za to ništa loše. Apsolutno ne može ništa loše da bude za to. Ni za tebe, ni za mene. Pa, možda ne mora da utiče na nas, ali tebi te pritisak da ti neko priča da sam ja zajebala neku osobu na farmi. Da bi s tobom. To da mi priča neko? Da. Da sam po tome ja loša. Da se ja više ne družim s nekim na farmi, s tom osobom. Dobro. A družim se sa tobom, sada. Dobro. A onda da ne pričaju tebi, kako sam ja loša i kako ne trebam se družiti s tobom. Koje je pitanje? Tvoje drage osobe na farmi i prijatelje. Mislim da možeš da pričaš o tome. Sve, sada. Malo mi pojasni. Misliš da neko će pričati meni loše stvari za tebe? Mislim da... toga što sam ja uradila, da me osuđuju ili... ovde sad, na farmi? Ili posle? Posle. Posle je lako, bre. Mislim, napravo tvoje. Prijatelje tvoje. Da su videli nešto što ja nisam vidio? Ne, nego... da sam prestala se družim sa tom osobom, da bi se družila s tobom. Da sam zajbala jednom, da mogu da zovem tebe. Aha, ujebate, doska. I ti si neki štreber, zubar. Glupko noj. Glupko. Razočara si. Glupko da kuvana noga, brate. Te razočara. Pa te, ne uduhodim. Ovaj, da moji pričaju za to. Ma jode. E, o tome ti ja pričam posle toga mišanja i sve. Ako sam uradila to, jesu li mogu i tebi. Dajem ti primjer ili... ja, bre, Katarina, vidiš. Ili da sam ja ako onakva ili ne pitam. Katarina. Meni je samo do toga, ja, pošto znam da... jel da, sam... tebi je to, a? Da, a dobro, ja da svi znam, imamo mi ja neki. Ja znam da odmah ima porad... dobro. Podršku. Dobro. Ti si mene prihvatio tako. Ma bre, slušaj ti meni. Više se ti može nekada izađemo napad. Veli mi.
bitnije stvari neki su. Ovde bitnije. Doktore. Na pr... Ti hlad? Tebi? Toplo. Ne mam prošla je za pare kod tebi njega. Pa ne znaš šta je. Nego ja, koji ja, problem? Ja imam jedan zajeban. Jedan zajeban. Bez mene. I? I nikog. Taj jedan problem. Nevezano ni zašto. Što bi se ovde moglo povezati i tako dalje. Sve štampa. To mi je najveći problem. Pojasni na taj problem. Nešto približno. Ali nije. Nije to. Pričat ćemo lopet. Šta god da je. Dobro. Zanima. Ma ne, nije, ne, ne. Znaš kako? Ne, mislim da me, ne, da me ne zanima. Ne, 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 znaš kako, ne, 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 sad ću ti kažem. Nije ništa što može da utiče na mene i tebe. No. Niti može da utiče na neki, nego samo mene može malo da sjebe. Neka tvoja stvar. Da. Što si uradio. Da. Pa dobro. To. Misliš da se je kod publike? Ma bi ne kod publike. Ide da te sebe uštampi. Mene, pa da. Pa mislim da neće. Da, da, koliko su mene sjebali, verovatno, ne postoje toga gore. Mislim, otprilike da Mislim da ne bi trebali da razmišljamo više. Toga. Nećemo razmišljamo, nego samo ti kažem nešto. Mislim da znam zašto bi mi rekao. Zašto bi ja tebi rekao? Za taj problem. Onome što smo mi pričali o nekim stvarima bez veze, što bi ja možda povezala? Ma ima milion problema kada bolje razmislim. Je li to? Ne. A? Ne. Ja sam lepa, ali sad baš da budem mnogo glupa nisam. Tako. Opušteno. Tu ješ. Ma ima. Opušti se. Bitno je mi samo da izađemo odavde zajedno i jaki. I da se ne damo na to. Ni na to, ni na mora. Šta ti je? Na razliš najgore kada razmišljaš o tome. Da, zašto bi razmišljao? U, ma nemoj, ti ne razmišljaš, ajte. Ne, veruj mi da ne. Veruj. A ne, mene, naš, ne, ne, mene, rečeno, ne, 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 jako... Pa? Što to mene zanima? Tako meni bi osmih na licu. Ne, znaš šta? A dobro, ne. Ne razmišljam ni ja dok ne dođem u situaciju kad se nešto tako, eto, ovaj... Razumeš? Jebi ga, brate, jedan je život. Svi imaju svoje greške u životu. Mladi smo, boli me uvo. I za tvoj i za moj problem. Realno. Dok ja užem, dok je meni lepo, mene boli uvo za ostalo. Pa tako. Samo što ja pre to nisam shvatala.
Da trebam da mislim. Ova kad je ušla. Nije premetila, nego... Nervira me. Znaš koliko me nervira? I ne mogu da ti opišem. Što što sa mnom super ili što... Ne, to mi je drago. Ili što... Ne, i to mi je, to bi najviše volao. Za mnogo stvari, ne znaš ti. Ne, pa dobro, vjerojatno vaša relacija nekri to. Pa dobro, brate, možda mi kaže da to bilo ozbiljno, nije bilo ozbiljno, brate, ali to bilo... Ma, bilo, pričaš, a možda bi dozbiljno dva meseca. Neću ja pričam o tome, ali ovaj... Nemojte da bacate više na... Kaos, brate. Dobro. Nadam se samo kad budem iz Žika mi ispričaš to dobro. S njom, da se neću šokirati. Neću... Ne, ma jo. Da, te neću baviti šamar, pošto ne, tad ne. Ma jo. Pa ne znaš što je onda čudno. Hm? Pa ste bili venčani, možda otko znam, jebote. Oma dete. To. Ne, pričat će se napolju kad možete. Mogu da znam, žili ste zajedno. Možda, prekini bre, ne, više nije to. Otku znam jebote. Oj. Hajde nešto približno, hajde da igramo nešto. Aaaa, ti nju prevarila. Ne. Ona je tebe. Ozbiljno je. Tako da nije za zezanje. S njom? Pa mislim, jasno. To nešto je ozbiljno. Mislim, ne ozbiljno veze, nego nešto je ozbiljno bilo posle te veze. Uvez nije. Ante, nije bila ta situacija kao sam? Ne. Dobro, prilike znam. Nešto tako. Znam. Prilike. Pa tebe brinem da to ne bude sa mnom. A? Pa tebe to brinem da ne bude sa mnom ili... Pa da, Ne, objasno se ti to ne možeš sve što ti to misliš. Nikad ne znaš. Zna se... Nemoj samo ne pominjati ništa sada, skontali smo si, nemoj ništa. Ne pominjem ništa, ali ti ovaj, kažem. Znam zašto ti kažem. Dobro, ja mislim da znam zašto, ali nema veze. U svakom slučaju još... Nerviram, ne mogu ti još. Pa sad. Bože, kad izađemo, brate. Se šokirati, a? Kad izađemo, šta ja tebi imam sve da ispričam? Da bi šokirat ću se u redu. Ma neće se šokirati. Ma ne uopšte. Ma neće. Ne, ali kad izađemo, stvarno, brate, kad krenemo da pričam. Nemam ni maramicu, ni to, papir nemamo. Daj šmirk papir, daj. Šta će ti majke? Dobiš nos. Mečeš valjda, debil. Meču, retarde. Sve u svemu, svaki. Što se mene tiče. Je li okej? Što se tebe tiče? Mog mišljenja i svega toga... Potpuno može se opustiš. Ako ti je to pravo, ako ti nije to pravo, onda ne znam. A, to? Da.
Suzana. Daj za svi ovdje. Ne. Sobi, oni su... Ovdje što je za pozove sve u sobi. Ja. Mater. Prš. Ide meni lako. Ajde, ustani. Ajde, da vidiš šta se ne! Ili si ovdje rame, a? Ajde, o! Aj, kreteni. Kreteni. Izvini. Pičko je. Kako si ti budala, brati? Ej, ja se šminkam, pa ću operam sudove. Samo čekam da se voda ugreje. Pa vidi ko se kupa sad. Moraš da staviš vodu, onda. Ne. Alo. Kunem ti se. Kunem ti se da ćeš zažaliti. Zbog čega izvini? Zažali kad ti kažem. Zažalit ćeš. A ljudi, mogu da vas zamolim kad krenu sa džogerom da mi ne prolazite, molim vas. Ona. Ej, izvini. Ne bre. Šta? Izbacite ovo drogija. Sa šminkom? Hoću. Za 5 minut. Idem da zemlju. Ja mene napraviš da idem ovamo. I onda poslije se nikako ne čusmo i ja ne znam ništa vas dvojna. Yes.
Uskoro ću biti nag. Mislim šta hoćeš, ja ću raditi. Malo ramena. Kako? Koliko smo puta radili video? Nije to ništa. Gore stvari radili. Ne. Ne znam. Ja. Automatski. Ne se droje, ne odspavamo malo preko dana da se večera ne komira. Da? Treba se ja da odspavam malo preko dana da se ne bi večera skomira. Pa sačekaj, sad ću sada da ide kutiče završi. Besprekorno. Da. Zato to je. Kao na primer, ti otkopčem brusu. Ne. U jednom potezu. A što si kreten objasnio? Što sam majstor. Lini lepo majstor. Zato što sam majstor za nata. Znaš da sam majstor? Znaš da držim ovaj, balkanski rekord. Otkopčavanje brusa. Brzinu. Ne znam, nično takmičenje, držim rekord. Kaj, ošta mi došlo joj? Nije to moj mali. Izvini. Mami, ti si naš moj objev. Hvala ti, ja najbolje ste. Znam tvoj objev. Ne, ti ne znaš. Ja najbolje znam ne. Tvoj objev. Kaća, ti ono, hvala ti Este, Metika. To za mene jeste, Boris, veruj mi da jeste. Ja. Kaj se ne, od žuke voda.
Tam tam ta da da dam tam. Ovo je za Vanilu specijalno i za sve vas. Znaš da nije ušla ova malo? Ti si ti cijela. Sara, jesi me zvala? Stani to bojca! A? Logino? Nije, nego šeti tamo, nemam pa. A, čoj! Laže, tuda! To je lagano samo, nema tu jaka. Bravo, Žrvi! Bravo, Žrvi! Sve. Još sam se lepo namestila. Mokar si beš. Smrtiš. Ajde, sad ćemo da završimo, ćemo dođe. Ajde, igra mi se. Navalio sam. Da imam to rečno, da ti mi noge. E, ja dano... Kaća. Jeli? Bravo. Pa čuti. Pa Kaća ona ovako svija mudri, sve ono se sluškuje i to sve, ali ona stvarno kaže čovjek ubrk, ništa ne priča okolo, ovaj loš, ovaj, nego kaže mi ubrk, tako i tako radiš i to je stvarno lijepo i ja to njima isto i kažem. Ako hoćeš nešto da pričaš, recimo u oči, a ne oko WC-a i to pričaš za gospodu svašta, a ja tu nisam. Nego ovako mi kažeš ubrk, tako i tako i sve. I ona je vrlo i mlada, djevojka i dobra i eto, odlučila se da dođe na farm i ođe stvarno teško kao što znate, ali eto, potpisali smo ugovor da moramo da održimo i završena priča. Za gospodina, kako bi ješeno ime? Zubar, Zubar je. Zubar, e. Zubar, kako se zove? Zuba, Zuba se zove. Zuba, on... Zuba, gus. Zubar, Zubar, poprelja zube. Bez R, brate, Zubar. Boris, Boris. Boris, gospodin, on uvijek gleda da ima društvo 4-5 momaka sa njim da su ili ženske, on voli da ima ih više i to treba tako da radi i tako se šovi pravi, a ne jedno, dvoje i ovo ono. I sad ja vičem ljakako se ovi izdvajaju i ono, niko i ništa su note s nama i tako. Nego je takav i naučio se lijepo radu sve i kad je muzika je veseo i sve moguće i radi sve lijepo što mu se god kaže, nikad neće da odbije ako nešto ne... Neće, viće, ne mogu i tako. A neće da kaže, neću. Hvala. Je li bio seks monitor večeras? Ne, ja nisam bio tu. Kako nekada si ti prekira tu? Nije se monitor prekira. Vanila je bio tu, bre, šta pričaš? Kakve ja vezim s tim, bre? Ne do Bog, bre. Eto. Šta mi se stavi, stavi, Ivane. Bravo, Ivane. Šta pišeš, bre, ti to? Sutra, ti i Vaj sutra izbacujete vodu. To je pošteno. Prek sutra Vaj si šik. A ja? Ne, bre, ma sve. Ma ne, niski, bre, spisak, onaj sve okej, okay, bre, šta ti? A da. Šta radi? Moraš malo seksi da se oblačiš, malo lepše jebe u mati. A maš da, pa i malo važi. Kaži ti treba... Dobro, grudi, grudi su ti dobre, okej, okay, važi. Ani malo dole, malo moraš, malo, malo seksi. Te čizme možda da promijenim. Čizme, pa pantalone imaš nešto. Pa dobro, ne. Šalamo se. Što mi je rahitično.
Baš nešto novo da napiš. Pa dobro, ako si tako uobražena. Ne, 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 ne. Dobro, dobro, dobro. Krenj se. Ne. Uobražena si. Nisam uobražena. Ili staj pubicu, ili... Navikla si. Nisam. Od mene da budem dobar prema tebi. Nije i znači govorim lepe stvari. Pa ili ima loše stvari? Naravno da nema. Pa šta je onda? Šta misliš da ima loše? Znači provalila bila nešto? Kad si ja rekao, ne tarde 24 časa smo zajedno. Ne, je se promenilo nešto. Šta si me pitala ona juče? Nešto si se smorio, šta ti je? Ne, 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 ne. Pitala si me, ja se promenio. Tiši. Ja se desilo nešto između. Što ti kažem, tiši, ti još glasnije. Ja se desilo nešto između nas. Sam te to pitala, pitala sam tebi, se tebi nešto desilo. Ne, pitala si, se desilo sa nama nešto. Tako ne, pitala nešto. Sam tebi, jel se desilo? Da, ne, ja sam tako nešto. Ali u kontekstu za, nam, za mene i tebe. Se desilo, kako može mi se desiti kad sam 24 časa pored tebe? Ne bi to nutku za nam. Možda si pričao s nekim, pa nismo 24 časa zajedno. O, ali ja smo 23. Pa ja ću te... Ovej... A što sam te da te pitam? Smo izdvojili malo. I nastavite, počeo se pričaš. Ne, bo ne bi pričao sada. Pa dobro. Ne znamo za to pa da je neće. Aj ti meni, imaš ti ne znaš. Ne. Nemaš ništa, ne. Ne. Nemaš da mi kažeš. Ne, pošto imić nijem nijem. Ja ste bi rekao. Nijem nijem. Pa, ti... pa ne želiš, nijem nijem. Pa da nastavim. Pa jebe ga sa što, okej. Treba da nastavim. Nemoš. A rekao sam ti lepo stvari, ti je da treba da nastavim šta, ja opet se vraćamo na to da si uobražena i da se navikla da ti ja pričam lepe stvari, da nisi zaslužila, eto. Dobro, hvala ti, sad u svoj krevet. Ne, sad imam, sad ću tebi izinate, znači ovo ne radim što je meni lepo. Ja ću preći onda tamo. Ovo radim tebi izinate. Onda ću idem u drugi krevet. Ti napakostim, ja ću da spavamo. Ja ću idem u drugi krevet. Ja ću da dođem u drugi krevet. Nećeš, utro ću te. Eto. Da. Ne znam što sad. Što? Pretpostavila sam da će pisati. Pa znam, ali... Ali ti nije se jedno čuti. Da, e, ali na šta je gore? Znaš, mogu dve rečenice. Aha, aha. Da, znam ona rečenica, da. Niko ne bi ovako upadao kao ja. Da, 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 da. Da to drugi ne vide. Dobro si.
to može da se ispravi, znaš. To može da se ispravi, pa da, ispravi se jako brzo. Znaš šta je meni glupo? Mislim, nije glupo, nego recimo nešto što bez veze. Ono. To se već poboljšava. E, pa da. Znaš, mislim da je to ozbiljnije to. A ovo, pa dobro, je bi ga bilo tako, promenit ćemo, znaš? To je meni samo... Ti, znaš što, slušaj. Samo je bilo. Da, pa, znaš, ovo, sutra preksimo kovo ništa, joj, ti nema veze. Te smo, ono, konstantno 24, ono, svi znaju da imamo vezu. Zato mi je najviše i krivo, razumeš? Šta ti je krivo? Pa zbog toga što mi stvarno imamo nešto više od neke zajebancije. Da. Nešto što nije foliranje, nešto što ovaj... Da. Nije, ne znam ni ja kako da... Znaš? Zbog toga mi je krivo što... Ne znam kako, znam kako moji reaguju sa to, a neke sad ne znam kako tvoji reaguju, kako se šta piše, kako se šta ispada, razumeš? Krivo mi je da ljudi imaju pogrešan utisak o tome, mene boli uvo za publiku. Da, ja ti kažem da. Ja imam pravo da ranim svom životu, ali kad bi imala samo jedan trenutak da ja mogu da porazgovaram i da objasnim neke stvari, kad bi to samo mogla? Ja ti kažem da, mislim da... Neće to tako biti, jer ja i ti smo, ono, vidi se kakvi smo, mislim, kakav odnos je ti imamo. Tako da, ono, šta znam, da biće okej, verujem. Ajde, da se spavim. Jorgen, na kraju. Neću, ajde lezi. Da. Nije mi to drugarica, to mi je devojka. To ti je djevojka. Svaka ti čast. Bravo, vi ga i vi ste mladi. Pa i to treba da napravite ovde, brate, na farmi i završena priča. Šta da napravimo? Da se uzmete. Pa kad završite, tamo se stavite se, svadbu pravite i zdravo. Ajde, pite, ali možeš da pitaš nešto. Da sam drugarica ili devojka. Pitanje, voliš je ti stvarno 100% ili se praviš neki oko raon, okolo ideš i to? All round. Sad ovako. Ja sam čovjek koji, mislim čovjek. Jesi, brate, nego. Već, dobro. Koji, kada uspostavim prijateljstvo, vezu ili bilo šta, ja zavolim tu osobu. Znači, svakako da Katarinu volim. Bravo, Boki. Bravo, da. Da. To je nešto kao sada u današnje vreme tabu reći da nekog voliš. Naravno da... Bravo, svaka čast, odlično. Tako i treba i ona isto, bravo. Mislim da je ovo dovoljno, da ne mora... Dovoljno, ne mora mene, ne mora... Yes, yes, dobro, very good. I neka bude srećno sve. Ajde, Boki. Ajde, Boki, pite. Hvala, uskoro se. Ajde, pite, Boki. Ajde. Da pitamo nekog. Dobro. Budaj se za mene. Daću kao Romana, ništa bez prstena. Par sekundi, ništa bez prstena. O čemu moramo pričati ozbiljno? Ne spavim se, hoćeš nešto mi kažeš, ali ne možeš sad ili ne. Ne majke. Nego? Ne majke. Nego? Nego, da te nagovorim da pričam. Pa mi pričam. To mislim da neću da pričam. Ne znaš šta si se istripao da nećemo.
Nisam debil. Stvarno imaš dobro buljače? Pa ko tvoju. A nije, ti imaš ovako jasno ono... Crno. Da. I vidiš to, ne sme se ljubi prekama. Smijem se. Zaljubim se s tom, držim ti magarac iza glave. Šta je? Umoran. Uj, šta ti je to? Drvo me, drvo. Šta je bilo? Šta je bilo? Ništa. Šta sam uradio? Ništa. Šta si mi ti uradila? Ništa. Zbog tebe što sam otišla po tvoju bubicu, sam isprljala ak čizme. Stvarno? Da. A ti? Da, tebe ne. Da. Samo mi daj jedan... primer da ja tebe nisam ispoštovao. Jedan. Ajde, čujem. Eto ti taj. Ja ti kažem, čudi dok ti ne donesem zato što žebiš kaznu. I ti nisi pričao. Ko je sad piglo, a? Ne, ti si piglo, ne razumeš. Ne, ti. Ja pokušam da te spasim, a ti... Debilo. Alo. Debil! Alo. Ne da te... Ne da nije bito to. A da vidim koja je bila tema. Tako da... Ne. Rekao sam ja da sam sklonio dušiki. Što si rekao? Pa znači ona kao... Ja pa ti, pa ti, pa ne, ne. Rekao da, ja sam sklonio. I onda je rekao kao i Makedonac. I rekao ne, nije on. O, pa ko još? Pa rekao je jebi ga. Kažem. Volim! Niko tebi ne znam. Jeste, Boris. Da. Šta je? Oh! Šta je? Ne, ne. Znaš šta moramo... Ja kad će nemam sad ovo piču... Pa imaš moj jedan, imam ja dva čepa, to ja sam se jedan piču. Ali to nije razlog da ja... ...primenu lubenicu. Kad imaš šmeka na urode, malo... Jedaj! Mova me, ne... Tako je, kreni glavu, ne smije da gledaš, nema da gledaš, ovo će biti ružno. Spremna? Nemam da se zakucam u...
u zid. Neću, pa udari me sad. Lepa sama. Jesi me zvao? Rekao sam onima, nisam smeo od Romani jer je ovaj odmarala oči. Ti čupu. Stavi pink. A neće dok ti ne sedneš na drugo mesto. A ne, ne se zavljamo. Bez dobacivanja je da se nastavi suđenje. Ajde. Nemo da priče. Dobro, nek sudi bude objektiv. Nema suđenja dok ne ustane na stola završena priča. Aj, molim. Nema suđenja, nema priče, kaj što, nema šanse. Čuješ? Da ona neće da ustane dujte. Nema su završena priča, kraj priče. Ej, završena priča. Idi, sjedi tamo. Neću, neka meška Božene.